merodov neđa. Krene vam, ja. To ja mislim da morate, ja sam već zove ušao. Ono da čekaj, oni neki dan čekaj. Šimi, ona ide tebi, bježi ovamo ti. Neka. Ajde malo, uđi u mene. Ovdje sve čekaj, što da ti odmije. Uđi u mene, dovera ovo. Leđe samo u fotu. Leđa. Ja, ono nikako. Hej. Idi ispod njih dok. Idi stani tamo da te ja učem, zvuci ga skroz. Kontrava, kako to tako? Zvuci, još imaš. Gledaj ti u ribu, pusti njega. A izvuci se malo. Samo ovako je napusti. Ja, prsa. Sad ga izvucaj vodu. Što treba ići nazad, čim ona ide, ova može ići. Ajde, zafati. Hoćeš se kurčit malo neđade, hajde sad. Snimaj zupova. Mo snimam, šta će? Evo je! Gdje si je kupio?